Gospodine Kuzmanoviću, ja ću vam kazati da su mi povremeno ili veoma često tokom praćenja fudbala i radničkog iskustva sa utakmica radničkog na gostovanjima bila gorka. Fudbaleri radničkog veoma često pokazuju dva lica, to ćete nažalost i osetiti ili ćete morati da reagujete veoma brzo. Na svom terenu odigraju, na gostovanjima ponekada kao da jedva čekaju da prime gol i da time reše problem. Radnički, fudbaleri radničkog su vas danas izneverili, to ću ja kazati, vi radite veoma savjesno, vi ukazujete na njihove greške, ali ovo danas što su uradili, ni 3% nije od onoga što vi tražite. Pa dobro, Možda sam ja i nervozan i pritisnut svim i svačim što sam doživljavao danas, ali od svega mi je najteže bilo to da gledam ovo što su naši odigrali. Pa ja mislim da da ste potpuno u pravu, svaki poraz ne prija i pogotovo pošto znamo i pozadinu ovih utakmica sa Hajduk Veljkom. Verujte mi, ja sam to doživio prošle godine sa Sinđelićem i verovatno ekipa koju bi i najradije znači dobio je Hajduk Veljko. Mislim da ovaj način kako se kako se nosi dres radničkog apsolutno ne daje za poštovanje, odnosno treba da bude sramota pojedine igrače. Ja kažem, lopta možda nekada i neće da te sluša i možda te i neće, ali da bukvalno se šetaš po terenu i da čekaš da se utakmica završi, to apsolutno ne mogu da shvatim. Imamo te igrače koje imamo, pokušat ćemo da pokažu karakter već u narednim utakmicama. Imamo dva domaćinstva gdje bi trebalo da uzmemo bodove i da u ove dve nedelje pokušamo da pronađemo one igrače i one borce koji će se boriti bez obzira da li je to kuća ili strana. Gde vidite razlog? Prvo vreme je bilo pretoplo, primili smo lako gol. Ja sam rekao u prenosu da ako bi ocenjivo, ne znam šta bi dao golmanu Stefanoviću. Hoću da kažem da ni domaći apsolutno ništa posebno nisu uradili. Međutim, za nas je mnogo bolnije što radnički ništa nije uradio. Pa znate kako, od prvog minuta se videlo da ekipa Hajduk Veljka se plaši radničkog. Oni su već od prvog minuta gledali da prođe što više vremena, da se igra što manje utakmice. U tom periodu bukvalno oni nisu prešli jednom ili dva puta centar. Nažalost, rešenja koja smo mi imali i kvalitet dodavanja i zadržavanja lopte i uopšte znači ono što čini igrača njegov kvalitet je bio na minimumu. Znači mi smo imali igrače koji su potrošili u prvih 20-30 minuta utakmice sve što su imali u nogama. Znači pojedini igrači su ako su imali 6, 7 ili 8 lopti u nogama, oni su sve to izgubili. Prosto na taj način su davali neku nadu protivničkoj ekipi da mogu nešto i da traže u ovome, čak i kažem i taj gol koji smo primili, eto, to je bila neka kontra, ali koja je mogla da se spreči jedno 3 ili 4 puta pre nego što je posljednje to dodavanje i taj gol. Ja mislim da je to jedini šut koji je Stefanović u celoj utakmici imao. Kažem, Hajduk Veljko u tom delu ništa nije imao, ali ste u potpuno u pravu, mi nismo znali što smo sa loptom. Mi nismo imali. Pa to je to, što sa loptom ništa nismo. Ako mi imamo u prvom poluvremenu 3-4 kornera i to ništa se ne završi, a do sada smo iz tih kornera davali, bukvalno iz 3 davali jedan gol, a danas imali 4-5 gde je kvalitet izvođenja bio na minimumu, znači ispod minimuma, ispod proseka. Ako znamo da smo imali 3-4 slobodna udarca sa pozicija nekih 20 metara gde to ništa nije prošlo, živi zid,
gde, da ne bi pominjao imena u ovom trenutku, ali sigurno će i to doći kada budemo bili objektivni i tako dalje. Pojedini igrači potpuno označeni su stali iza imena i prezimena i mislim da je ovo sramota ovo danas što su uradili dresu koji nose.